Zdravo svima, nadam se da ste u dobrom raspoloženju. Danas je na repertoaru ukusni hleb iz rene sa belim lukom još po nekim začinu. Krećemo u pripremu. Možete renu uključiti da se greje na 180 stepeni, jer za pripremu ovog hleba neće nam biti potrebno mnogo vremena, tamo dok se rena ne zagreje. Možete koristiti francuski baget hleb ili možda i neku malo veću i deblju kiflu, svejedno. Isecite hleb uzduž, na pola. Stavite veknice na pleh sa papirom, a mi krećemo sa pripremanjem premaza. Očistit ćemo 6 češnjeva belog luka. Beli luk je fantastičan i mnogo dobrog čini našem organizmu. Treba ga jesti što češće i u svim varijantama. Sitnim ga nožem iseckajte, možete i sa onom presom za beli luk ako vam je tako lakše. Uglavnom, potrebno je da bude što sitnije naseckan. Napišite u komentaru koji je po vama najbolji način da se isperi i očisti miris belog luka sa ruku nakon seckanja. Sada ćemo naseckati jednu vezu peršuna. Naravno, ako možete trenutno da ga kupite u svežem stanju. Ako ga nema, onda jednostavno uzmite jednu supenu kašiku sušenog peršuna. Trebalo bi da jedna kašika sušenog peršuna zameni jednu vezu svežeg peršuna. Ako grešim, ispravite me u komentaru. Ok, sada idemo dalje. U jedan tiganj stavljamo nekih 130-140 grama maslaca, da se rastopi i ugreje. Maslac je izvanredan za ovo, daje prelep šmek ovim bagetima sa belim lukom. Šta vi više koristite, margarin ili maslac, i da li volite zdravije namirnice, bez obzira ako morate malo više novca da izdvojite. Maslac se ugreo i sad idemo na poslednji korak. Sipamo beli luk i pržimo ili dinstamo sve ovo nekih 4-5 minuta na srednjoj vatri. Dodajmo i malo soli da sve ovo bude još ukusnije. Zamolit ću vas da zapratite kanal i da ovom receptu možda date jedan like. Nema veće nagrade od toga, hvala vam na podršci. Nakon toga sipamo peršun, da li svež ili sušen, i mešamo još minut najviše. Sada ćemo na hleb staviti ovaj premaz. Premažite celu površinu hleba i naređite na pleh. Na premazani hleb sada ćemo od gore sipati rendanog parmezana ili nekog kačkavalja koje vi volite. Ne morate preterivati sa kačkavaljem, pospite ga onako da ga bude svuda pomalo. Preko kačkavalja možemo posuti malo origana. Origano je također odličan za naš organizam. A možete eksperimentisati sa nekim od vaših omiljenih začina. Da li vi imate neki začin koji je pod obavezno u vašoj kuhinji na meniju? Napišite u komentaru, možda nekome date dobru ideju. Sada stavite ove bagete u zagrejanu renu na 180 stepeni nekih 5-6 minuta. Taman toliko da hleb bude lepo zagrejan i da se kačkavalj lepo rastopi i zapeče. Poslednji korak jeste da ovaj hleb lepo nasečete, servirate i uživate u njemu. Ovo tako lepo miriše da ne mogu da vam opišem. Morat ćete sami da probate. Javite vaše utiske, dopada li vam se, da li ste dodali nešto i učinili da ovi bageti budu još ukusniji. Podelite ovaj recept sa prijateljima na društvenim mrežama, pratite kanal i budite zdravi i srećni. Pozdrav do narednog recepta.